Mi planiramo da bude fenomenalan, da bude predivan, da bude stvarno pošto je 30 godina društvo od osnivanja, znači pravimo nešto da bude i lepo i da bude puno ljudi, bit će negdje oko 350-400 izvođača, od najmanje dečice do veterana, orkestara i tako dalje, i tamburaškog orkestra, također oni koji su nekad bili angažovani u Svetom Savi i uopšte u Domu mladih i sada kao kulturnom centru, tako da bi to trebalo da bude u principu spektakl. Neće to možda biti neko nadigravanje, ali ovog puta idemo na tu varijantu da nas bude što više, da bude masovno, da bude stvarno, ljudi su se okupili, jer 30 godina ipak nije malo. U današnjim vremenima, kad su u te 30 godina bili i ratovi i sankcije i ovo, ljudi su se okupili, radili smo bez prekida, hvala Bogu, tako da jubilej je lijep i mislim da će biti prepuna hala, ne da mislim, nego sam siguran, jer i prošle godine je bilo prepuno, ove godine ima još više razloga za to. Pripreme teku, sve što kaže po planu rade, svi ansambli, dečiji, srednji uzrasti, prvi ansambl, pripremni, veterani, orkestri, sve je puno, termini su popunjeni na probama, to je stvarno sad fenomenalno, ko hoće da vidi gužu, ima šanse da dođe u naše prostorije, da to vidi kako mi tu sad se nalazimo, ali plivamo u stvari. Najbitnije nam sad da nam svi ti izvođači, ta deca i ti ljudi da budu zdravi. Pošto je malo vreme, ovako kako je, pa to molimo Boga da tu ne bude nekih problema. Hala će biti lepo sređena, treba da bude ugrejana sa maksimalno lepim osvetljenjem, uzvučenjem, scenografija fenomenalna, znači bit će i video zid, gde će se za vreme ulaska u halu vrteti slike Svetog Save, nastupa dece od u proteklih tih 30 godina. Tako da, gledali smo da bude što više, da ne bude, kako da kažem, pošto će koncert biti sigurno 2,5 sata, jer je to jubilarni koncert, i kažem, preko 356 izvođača ne može da se smanji. To su u principu dva vezana koncerta. To je dečiji koncert i koncert prvog ansambla veterana. Tako da, jednostavno mora toliko da traje, a mislim da to nije ni puno, s obzirom da je jednom godišnje i da je jubilej. Ljudi koji to vole, koji dođu da gledaju svoju decu, prijatelje i tako dalje, neće im biti dugo, a neće im biti ni hladno, pretpostavljam. Tako da, ostaje samo da pozovem sve naše građane koji prate rad Svetog Save i naravno svoje dece koji su uključeni u taj rad, da dođu u subotu 25. u 18 časova u sportsku halu. Ne moraju dolaziti mnogo ranije, pošto ćemo verovatno imati tehničke probe do 5:30. To koristimo da, što kažem, zadnji moment, zbog scene, zbog svega. I želim da se lepo provedu, da uživaju u tome što mi spremamo za njih, zašto radimo, zašto se spremamo godinama, i to je to.